sam želeo da sa vama podelim neke informacije oko završetka prve kupolešne sezone otvorenog bazena. Mislim da podaci koji ću ja reći nam govore da je potpuno opravdao očekivanja ovaj bazen i da je više nego potreban bio. Dakle, imali smo nekde oko 90.000 posetioca za ovih za 2,5 meseca koliko je trajala kupolešna sezona. Trajala je tačno od 21. juna kad smo otvorili bazen do 17. septembra. Bilo je i kišnih dana, bilo je dana kada je bazen imao vrlo malo kupača, ali bilo je dana kada smo imali čak i 4.000 kupača. Ali možemo da vidimo da smo zadovoljni brojkom, bilo je dosta gostiju sa strane, bilo je čak dosta gostiju iz inostranstva, ne samo iz Srbije sa strane. Svi su delili reči pohvale ljudima koji su ovde radili. Ja se zahvaljujem svim ekipama, možda ću nekog i zaboraviti, ali tu su bili i spasioci, inkasanti, ljudi koji su radili u ovom kafiću, na bazenu, doktori, tehnička služba koja se bavila o kvalitetu vode. Možemo da kažemo da se kvalitet vode ispitivao 2 puta nedeljno, da ni jednog trenutka nismo imali problema, da je sve vreme voda bila više nego ispravna, više nego zadovoljavajuća. Toplota, odnosno temperature vode je takođe bila prijatna za kupanje, kretala se negde od 24 pa čak do 28-29 stepeni u onim najtoplijim danima. Imali smo prihod, i to je važno, negde oko 7,5 miliona dinara od prodatih karata, a da kažem da su mnoge kategorije stanovništva imale besplatan ulaz. Deca do 7 godina, trudnice, majke sa troje dece, ratni vojni invalidi. U toku septembra je bio ulaz za sve besplatan, a imali smo nekoliko dana takođe promotivno besplatnog ulaza za sve. Đaci do 18 godina su imali beneficirane karte i tako dalje, tako dalje. Dakle, mislim da je bazen bio potpuno pristupačan, da je bio otvoren za sve kategorije stanovništva, da su ljudi mogli ovde da nađu dobru zabavu tokom leta. Još jednom se zahvaljujem svim posetiocima na lepim rečima, svim učesnicima koji su radili u okviru obezbeđenja bazena da se kupači osjećaju prijatno, bezbedno, se takođe zahvaljujem i siguran sam da će sledeće godine biti još bolje. Mi sad radimo u takozvanom probnom režimu rada, uočili smo neke nedostatke koje ljudi nisu ni videli i ne treba da ih vide, to ćemo ispraviti na naredne kupolišne sezone. Naravno da ćemo izdestovati i upotrebnu dozvolu i zbog toga i probni režim rada služi, da vidimo kako rade sva tehnička oprema, da vidimo da li možda nešto treba da poboljšamo. Uglavnom, ova sezona je više nego zadovoljila naše kriterijume, naše zahteve i potrebe i mislim da će sledeće biti još bolje. Održavanje će biti kontinuirano i što se tiče otvorenog bazena i što se tiče zatvorenog bazena. Sad ne pričamo o zatvorenom bazenu, tamo je rađen generalno čišćenje i generalno spremanje za kupolišnu sezonu koja je onako u periodu zimskom od kraja septembra do kraja marta. Tako će se raditi i ovde. Uključit ćemo ljudi koji su radili na instaliranju opreme da prođemo kroz njih ovu zimu kako će teći zimsko održavanje i ja sam siguran da ćemo mi sledeću sezonu dočekati već sa prvim danima juna, da bi možda i sledeća sezona trebala da krene od 5. 10. juna i da se ponovo završi negde sredinom septembra.